Ovo su braća Perica i Jovica Putnik iz Ilandže. Sreli smo ih u ataru u trenutku kad su pripremali njivu za setvu i to je dobra prilika da predstavimo još ljudi koji se bave ozbiljno poljoprivrednom proizvodnjom. O svemu pomalo, na njivi razgovarali smo sa Putnik Jovicom iz Ilandže. Završili smo prvi put pripreme, počeli smo danas da bacamo u reju i da spremamo po drugi put. Setvu će da krenemo možda verovatno od poslove kiše, od utorka srede, da završimo pripreme. Pa bacamo, evo sad baš 160 kila po jutru ili ajde nekih 280 kila po hektaru u reje. I zaorano je na svim parcelama MAP i mešano 8-20-30 po 120 kila po jutru do 140 kako koja parcela. Ovo što uzmemo u zakup to zaoramo malo više, pošto je malo gladnija zemlja, a ovo zaoramo manje i lučemo i stajnjak, pošto držimo i krave. Pa jeste, ureja je bila jesena s 36 dinara, hteo sam da uzmem vagon i po ureje, mislim 15 tona, brat ne, mada je sad skočila na 45 dinara. Skoro eto 9 dinara za par nedelja. Do skoro je bila, ne do skoro, do kraja januara je bila po 37-8 dinara. Pa nekih 30-40%, samo u đubrivu. I u simenima i semena su skočila za nekih sigurno 10%. Nafta pogotovo, nafta je najviše. Sad je nafta na pumpi 156 dinara. Mi da obradimo ovu našu zemlju, 160 jutara, 90 i nekih 2-3 hektara, uzeli smo 2000 litara, ali pošto radimo dva puta i puno agrotehniku, neće biti dosta. Pa setvena struktura je oko 45 jutara, 25 hektara nekih pšenice, oko nekih 65 jutara, nepuni 40 hektara kukuruza, i ne znamo sad tačno koliko ćemo suncokreta, pošto nešto kao obećavaju neku bolju cenu. Već je 52 na ugovaranju, mada ništa nismo ugovorili, nećemo ni da ugovaramo. Prošle godine sam ugovorio kukuruz po 15,8, on je otišao na 24, pare nam nisu bile preko potrebne da ga damo po toj cijeni, tako da smo na 20 vagona izgubili nekih 15.000 evra. Pa ja financiram sam nešto, a nešto financiram preko banke na 1% kamate, preko fakture. Znači fakturišemo đubrivo i seme, tako da uzmemo po cijeni keša i na tu količinu koju radimo, tih 160 jutara, dobimo neki popust. I tako da imamo 1% kamata, na primjer na 1,5 milijuna dinara, nekih 15.000 dinara je kamata, što bi bilo na razduženju sigurno oko 150.000 kamata. Znači ovo je isplativije? Pa isplativije, samo neke godine izađe pre, neke godine kasnije uredba za kreditiranje, tako da kako kad, nekad iskoristimo, nekad ne stignemo. Tako da u suštini... A preko zadruge? Pa sad sam uzeo i nešto preko zadruge, zato što nisam hteo u reju da uzimam jesenas, a trebao sam da uzem u jesen u reju po 36 dinara. Sad smo uzeli nešto za keš, a nešto i na razduženju na pšenici. Samom poljoprivredom nije tako teško zato što sada su velike mašine u pitanju, spremite po 50 hektara na dan, tako da poseje se po 20 hektara na dan. Tako da ide, šta ja znam, nije nešto, zarada ove godine možda bila nešto bolja, do sada je bila mizerna. Cena je dobra, čini mi se. Cena je sad dobra, da li će da ostane tako, to ćemo da vidimo. Pa ako Bog da, sljedeće nedelje ćemo da počnemo, treba nam nekih 7 dana da posejemo to što imamo, kukuruza i suncokreta. Soju ne sejem, pšenicu ćemo da isprskamo u toku setve, kukuruza jedan dan, ako bude bilo potrebno, ako nekad završimo setvu. I sve zavisi od? Pa od uslova najviše, evo sad za vikend javljaju neku kišu, zato i radimo pripremu da bi bila jednaka vlaga da može da... Kad sejem, da ima lepo nicanje. Zato smo uradili sad pre kiše pripremu još jednom.
Kad se ozbiljno baviš poljoprivredom, onda uvek iznađeš način i mogućnost da se dobro pripremiš za setvu. Perica i Jovica Putnik iz Ilandže sve su sredili i sada ostaje da im poželimo uspeha u ovoj proizvodnoj godini, jer to su zaslužili i zbog ovog razgovora, ali pre svega zbog njihovog profesionalnog odnosa prema poljoprivrednoj proizvodnji.